Znači, imate ovdje dokumentacija, pasoši, 500 evra. To je, kad tamo stignete, za vas je pola. Za vas je 250, on će vam vratiti kusur. Mitar Petrović je lekar, on se bavi medicinom i preprodaje lekove u industrijskoj farmaciji. To moći da sve isfunkcioniše, da prođe, nemoj slučajno da... Znaš o čemu se radi? Za frezenklovanje. Šta je frezenklovanje? Frezenklovanje, bre, brate. Rekli smo, šifre je upalila. Ja sam pitao koja je omiljena hrana. Pečeni krompir je šifra koja je trebala da upali. Vi ste to. Kakva šifra pečeni krompir, bre? Kako ih je ovdje zatvorio? Vidiš? I zbog njega, i ovaj semafor čeka. I bus i sve, čovječ. Strašno. Do aerodroma, ali ako možda sad tamo na kružni, samo da poputimo. Do aerodroma? Tamo pod... uskretanje. Aha. Dobro, pa mislim da znamo čemu se radi. Da. Mislim da znamo čemu se radi. Molim vas. Jel da? Da. Ja, čovječ. Ja. Sviđa mi se to što radiš, je zanimljivo. Priča, a? Ja. Samo bez veze što će mnogi sad vas prepoznati. Pa dobro, da. Pa, za malo da upadniš. Jel ste gledali i mene? Pa kako ne? Jel snimate svakog ili... Svakog, da. Radio sam svašta nešto. Pričao sam priču o Romeo i Juliji, da sam ja imao tu, da sam ubio čoveka zbog toga što je hteo da bude sa mojom verenicom i tako da, sin gluposti. Pa sam pričao priču iz filma Godfather, znaš? Kao moja, potičem iz porodice koja je u mafiji odavno i kako je, znači tačno priča iz Godfather. I tako svašta nešto, bilo je zanimljivo. Šta bi mi bilo najzanimljivije? Danas? Pa ne mogu, ne znam što pravo ti kažem. Sve ima svoj neki šlif. Godfather mislim da mi je najzanimljiviji bio. A malo pre sam glumio jednog ludaka sa perikom i sa jednom šarenom košuljom i on u gepeku mi je. Šarena, onako plava košulja. I baš sam... ono bi odglumio ludaka i još sam u jednom momentu i rekao da su me otpustili pre, ne znam, 3-4 dana valjda, iz psihijatrijske ustanove. Ali mi je brat sredio da radim u taksiju i tako. Nije bilo loše. Pa ili vam se dešava da vas prepoznaju? Pa da, dešava se mnogo. Ja ću ono da ugasim pošto ne vredi. Dobro. Zdravo. Šta radim? Ja mogu malo sediš tu nazad nekako. Pa može malo, ajde. Pazi samo, malo ću da pomakne sediš. Ana, pazi noge. Može, hvala. Nemamo na čemu. Do aerodroma. Do aerodroma, jel? Da. A do aerodroma idemo? Da. Dobro. Pa dobro, pretpostavljam da ste to vi. Dobro. Ali do aerodroma Nikola Tesla. Za mis? Pa ovdje, jel? Da, dobro. Tako. Pretpostavljam da ste ovi. Reci mi, ali od reči do reči, koja ti je omiljena hrana? Meni? Da, ali od reči do reči, baš znači to što je, što treba. Nemam pojma. Krumpir. Da? Svašno volim da jedem, čekaj se da smislim od reči do reči. Pa da vidim da ćeš da kažeš pravo. Da spodim siguran.
ne znam krompir, eto, pečeni. Nije valjda si zaboravio, nisi, dobro. To ti je šifra bila. Pa vi ste to, evo vam. Vi ste moji ljudi. Ovo ti je, slušaj, ovo vam je broj. Znači tu ubacite karticu, vaši telefoni vam neće biti potrebni, pošto već idemo za aerodrom, to je to. Uzmi ovo. Dobro. Sad sam siguran, pa bilo je ono, da, bilo je, tu posto ćeš ubaciti karticu. Slušaj, sad moraš da pratite šta vam pričam. Znači, kad stignete, tad se obratite Mitar Petrović. Mitar Petrović će da vas pozove. Znači, sve je rešeno. A gde kad stignemo? Sad naravno. Tako je, ne, posle leta. Znači, imate ovdje dokumentacija, pasoši, 500 evra. To je, kad tamo stignete, za vas je pola. Za vas je 250, on će vam vratiti kusur. Ništa ne prenosite, samo mu trebate dati ova dokumenta. Mitar Petrović je lekar, on se bavi medicinom i preprodaje lekove u industrijskoj farmaciji. Hoću da vam kažem da kada stavite svoj broj u tu karticu, mislim da je to moj broj. Da, svoju karticu u taj telefon, onda će to moći da sve isfunkcioniše, da prođe. Nemoj slučajno da ovo neće da sad kad naš ništa ne brini, znači to je sve je već je dogovoreno. Kad je Mitar? Kome se ovdje radi? Mitar za slušaj, za frezenklen. Neće, znaš u čemu se radi? Ne, ne, znaš u čemu se radi. Ano, u čemu se radi? Za frezenklovanje, brate. Šta je frezenklovanje? Frezenklovanje, brate. Rekli smo, šifra je upalila. Ja sam pitao koja je omiljena hrana, pečeni krompir je šifra koja je trebala da upali, vi ste to. Kakva šifra pečeni krompir, bre? Svakom drugom pečeni krompir omiljena. To je to, slušaj, za frezenklovanje, sad na aerodrom i sve će da upali fora. Imate gratis vožnju zato što je ovo skrivena kamera. Ja ću da umim. Jao, brate. Prezenklovanje, kao. Jao, brate, grč me vata, znaš, čekaj, jao. Ja ne mogu. Ja ne. Izlazim. Jao, ljudi moji. Znači, gledaj si nas zajedno. Frezenklovanje, brate, dobro je prošlo ovo, ekstra je prošlo. Lux Taxi, skrivena kamera. Lux Taxi, vozite se u Lux Taxiju, ovdje imate onu praćanje karticama, imate da pozovete taksi preko ove aplikacije, imate aplikaciju Android da možete pozovete preko telefona i da gledate gdje je vozilo i tako dalje. Znači, ljudi moji, ovo je prošlo super. Znači, odavno čekam nekog ko će da dođe na aerodrom, čoveče. Šta je bilo? Dobar. Jao, ekstra, za frezenklovanje, kaže. Ajde, vidimo se u nekoj od narednih skrivenih kamera. Živi bili, čao.